E, važno je da znaš neke ljude, tako da zahvaljujemo se jednom dečku koji se zove Vuk mnogo. Preko njega danas imamo jednim od prvih koji uspiju da ugoste ovog momka. Jelena, hoćeš ti da daš najavu? I pobednik Survivora! Stefan Navistić! I sad imamo publiku, bio bi veliki aplauz. Je li ovo vre uobičajena reakcija? Pa jesu, nisu nekako, ne, da, aj, jesu, nekako malo da kažem da, znači da kažem da, pored fizičke spreme, diplomatske sposobnosti. Dobro. To okej. Može, da. Pa dobro, i to je u redu. Da kažem, bit ću profesor, nadam se, kroz neki mjesec dana, ostaje šta diplomski, pa da mogu budem i profesor sporta i fizičkog vaspitanja. Ali fizičke sposobnosti, motoričke, su tu, pokazali smo ih. Dobro, to jeste. Da te pitam, mislim, meni je, kad je Survivor u pitanju, ja bih, ako bi se tražila, uvek bila Nikolija, čerka. Ona je došla do splava, to je legendarno, i nije mogla ni da prepliva. Tako da od njenog učestva u Survivoru ja bih bila druga. Ali je li stvarno neophodno da budeš sportista da bi bio sportista? Da, potrebno da imaš sport u genetskom kodu. Ne moraš da budeš difovac svršeni kao ti, ali... Nije sad to toliko potrebno. Jeste potrebno da imate određenu dozu tih fizičkih aktivnosti u sebi, jer ovaj tip Survivora se dosta, kao što ste videli, bazira na tim poligonima i stvarno je potrebno, zarad doprinosa celom plemenu, je potrebno da ste fizički aktivni, ne da ste vrhunski sportista, ne da se bavite sportom ceo život. Tako da smatram da i neke osnovne rekreacione sposobnosti koje se onako gaje godinama, koje je potrebno da svi gajimo godinama, su dovoljne. Stvarno jesu. A sada kada vidite otprilike na što se sve to svodilo, mislim da sad ljudi mogu dobro da se pripreme za sljedeću sezonu. Ja mislim da će biti velika već je krenuo casting, velika popularnost je već krenula i mislim da to nije ni očekivano. Boki Perić koji je bio fantastičan kao voditelj, genijala, ne znam koliko si uopšte uspeo to da isprati, što ćemo mu i reći kad dođe kod nas. Negde sam čula upravo od njega informaciju da su ovde klinci po školama pravili poligone kao što ste vi igrali, tako da profesore, da ti kažem, negde ste napravili dobar primer i to je ono što je dobro. Nevistić sve vreme mi u glavi, ali ti dođe Branka nešto? Kad smo već kod voditelja. Da, to je 1, 2, 3, 4, 5 i Nevistić u našoj zemlji i još nismo našli konekciju. Nema nas puno, ima nas sad u regionu i van, ali da, Branka je peta, nismo našli taj rod. Rodni list. E, da ti pitam sad prvo što sam ti rekla kad sam te vidjela, uopšte nisi mrš. Pa dobro, malo se povratilo. Povratilo? Sad se, kako uglavnom to osobe lepše polova da kažu, sve mi se lepi. Tako da stvarno je sad jeste... Da stvori moje prslu pa da pokažem. Ne radi se o meni, okej. Ne, zato kad nisi nas. Ali da, malo se povratilo, stvarno nije bilo... Pa šta si prvo jeo? Mislim, meni bi stvarno, je li ta hrana, je li frka? Kad si tamo. Pa dobro, neću da kažem da kao lagano, nije lagano, ali zamislite imate frku svih 70 dana, pa posle 10 dana to prestane da bude tolika frka. Mislim, i u glavi treba da to prihvatiš, neću se najesti. Jesi išao sa time? Da, ali ne možete nikada da budete 100% spremni na ono što je tamo. Jer Survivor i pripreme za to ne možete, mislim, nikako veštački da odradite neku pripremu u realnim, da kažemo, životnim uslovima. Svakodnevnim, tako da ono što vas tamo čeka, niko ne može tad namjenski da se za to u potpunosti pripremi, ali otprilike treba da poslužite neke kockice u glavi, ok, idem na pusto ostrvo, idem da se ne jedem. Što si sebi rekao? Znači to si rekao, idem na pusto ostrvo, neću jesti. Ma idem da uživam. Stvarno? Ma idem da uživam. Ja ti uopšte ne vidim uživanje kao isto, prvo ti kažem. Dobro, bilo je teško, ali idem da uživam. Cilj je bio, ok, ulazim sa osmehom, da vidim da li ja mogu kroz sve te prepreke. Nagrada sigurno nije bila cilj, jer je u istoriji realitija najmanje i to je onako baš dosta čudno. Ali sve ostalo, ja mogu da dam komplimente. Ne mogu da te ne pitam i... sad je ta finalna borba i ti Milica Dabović. Znači, to je jedno od stvari koje su očekivane i znam, evo sad, ovu devojku koja mi je s druge strane, da moram da pitam. Pa da, i pred samo finale stvarno sam rekao i stvarno sam osjećao ponosno. Jer to je, ajde ako ćemo gledati kao sportsku stranu, to je stvarno ozbiljno ostvareni olimpijac i profesionalni sportista koji je tekako prošla
koja sve takmičenja... Čekaj, ali jesmo se borile za ravnopravnost, ali sad znaš to kao muškarac i žena... Po finale i, mislim, od polufinala, finala, ja tvrdim da je stvarno poligon i sve ono da je bilo potpuno ravnopravno. Ko ćeš da kažeš da je to da? Eto, vidjeli ste u suštini da je i Nevena pobedila, tako da i za Gorana smatram, mislim, za svo četvoro i još iza, da su fantastični igrači, ako ćemo pričati samo o poligonima. Dolazi nam Nevena sljedeća. Nevena je vrh. Ajde, kažeš, šta? Tako da stvarno je bilo, smatram, potpuno izjednačno. Na tom poligonu, ok. Plus drugi poligon je bio Milicin poligon. Mislim, bio šut za kraj. Tako da, bili su slobodna bacanja za kraj. Mislim da će me ubiti zbog toga. Pa, mislim, ako te nije tad ubila, to je to. Uspio sam da pobegnem, brz. Vidi, posle bitke svi su generali. Generalno, šta ti je najteže bilo? Šta si prvo jeo kad si došao kući? Ja se stalno vrtim oko hrane, ali nešto u poslednje vreme... Pa naravno smo sačekali sa tim raznim namenicama. Prvo je sačekala mamina oblanda, to je njen specijalitet. Mamina oblanda, pozdravljamo mamu. Pozdravljam mamu. I Stevin specijalitet, on drže ovaj pirinač, hoću kažem pirinač, Rice Kings. Dobro. Mali pozdrav za fantastičan sutlijaž, tako da eto, vratim se iz džungle i koliko dana jedem pirinač i opet ovdje prva stvar bude opet taj pirinač, ali to je slatki pirinač sa koje kakvim začinom, tako da to je bilo prvo ono glavno i bilo je slatko. A inače sam bio ljubitelj i jesam i dalje, ali mislim da to malo promenuo Survivoru. Na slanog. Mnogo više volim slanog. Kao slatko, okej mi je, ali nemam pretaranu ljubav. Ali tamo neki ljudi imaju ogromnu ljubav. I baš su maštali o tim slatkišem i onda su je i ta ljubav malo prenela na mene, pa sam ovdje počeo. I ja malo više da jedem slatkiše. Dobrodošao u klub, šta da ti kažem. Pre nego što nastavimo dalje, imamo na vezi našu Saru. Jel nije problem da nam se Saki javi? Danas treba da nas opomene šta se to danas dešava i zašto je danas značajan dan. Onda ćeš nam pričati kako je bilo Dominikana, Karibi. Ja to malo drugačije zamišljam, ali da vidimo kako je bilo realno. Danas je svetski dan okeana, Saro, ali tako? Zdravo, Saro. Zdravo, Saro. Tako je, Aleksandra, dobar dan. Danas je 8. jun, svetski dan okeana i bitno je da se danas osvrnemo na temu o kojoj bi trebalo tokom cele godine da mislimo, a to je koliko su okeani važni za nas. 71% planete Zemlje čini upravo voda i odatle dobijamo najveće količine kiseonika. Danas je sa mnom Branislav Jakovljević. Kažite nam koliko su nam značajni u stvari okeani. Dobar dan, dobrodošli u javni akvarijum Tropikarijum Beograd i lepo je da ste se setili da mi ovde imamo životinje iz okeana i da možemo eto da veličamo okean koji zaista treba da bude na mnogo boljem mestu nego što je sada. Što se tiče kiseonika, malo ljudi zna da amazonske šume skoro da koliko kiseonika proizvedu, toliko ga i pojedu preko noći. Za razliku od okeana, odnosno tačnije planktona i algi iz okeana koji to rade non stop. Znači najveći deo kiseonika koji mi koristimo na planete Zemlji je iz okeana. A naravno da je okean, bukvalno nekoliko procenata okeana je trenutno istraženo i stalno se pojavljuju neke nove vrste i ljudi stalno nailaze na neke nove priče, neke nove zakone fizike i hemije koje mi nismo učili, znači nešto što se dešava dole, a mi to i dalje ne znamo i naravno bez ikakvog prava taj isti okean uništavamo. Neki podaci kažu da je samo oko 4-5% okeanskog dna u stvari istraženo. Kažite mi koje okeanske vrste vi imate ovdje? Mi ovdje imamo tropske morske ribice zaista sa svih strana sveta. Imamo ribice iz okeana, sa Havaja, imamo ribice sa Crvenog mora, imamo iz Indijskog okeana. Zaista ima dosta životinjica i ne samo ribica, nego i onih malih, sitnih, nižih organizama kao što su račići, kao što su neke školjke, kao što su korali, mekani korali koje ovdje imamo. Trenutno nemamo kamene korale koji su zaštićeni svetskom konvencijom CITES, tako da za sada imamo samo mekane korale i evo upravo sad gledate tu neku paletu korala koju mi imamo, zaista je fenomenalno i prelepo i otprilike kao da ste na drugoj planeti, tačnije ako ste gledali film Avatar, u filmu Avatar su prekopirana morska bića, Avatar 1, prekopirana morska bića i napravljena tako kao da su u šumi. Prema tome, eto, mali mini avatar u akvarijima koje trenutno gledate. Hvala vam, najlepše što ste govorili za Kec na 11. Dakle, čuli smo danas je svetski dan okeana i važno je da danas razmišljamo o tome da prestanemo da zagađujemo okeane, ali takođe i da prestanemo sa prekomernim ribolovom. Toliko za ovo kratko uključenje. Studio. I kad smo već kod svetskog dana okeana i kad smo već kod toga životinje koje žive tamo, je li ženama bila frka?
sa životinjama? Pa, šta ste sretili? Nije, ništa nam se žene toliko plašile. Za žene? Kako, pa to je najhrabre žene. Od životinja nismo i puno sreli, neki smo dosta čuli. Bilo je par zmija. Šta ste čuli? Mislim da dobio sam neku informaciju da je to neka žaba, ali to je neka žaba krava. Pa dobro, toga ima i ovdje, mislim, morate. Mislim, žaba krava. Pa stvarno je tako valjda oni tamo zovu, jer se to tako... Kog je tog oblika i veličine? Nisam je video, zato kažem, samo sam je čuo, ali to ima tako specifičan zvuk koji odzvanja kompletnim poligonom. Imamo ovdje jedan kanal i imamo žabe. Ali imamo i krave preko puta, ali nisam sigurna da je to isto. Dve, tri zmije, par... Na koliko je udaljenosti? A male su zmije. Ma na koliko je udaljenosti? Blizu. Koliko blizu? Evo ovako. Ali oni tamo nemaju trobice, tako da sve zmije koje su... Ma divno, dobrodošle. Bilo je par paukova, mislim da je bila jedna tarantula, to je bilo sa kopna, ptice, prelepih par ptica. A što se tiče vode, raže, koje smo morali da lovimo, i bilo je stvarno prelepih. Minigur je bio super. Kao da sam im video ovde na ovoj reportaži tih nekih lepih šarnih. Bilo je lepih ribica i bilo je, ako Nigor nas je pogrešio i ja sam vas lagao, i pokušali smo da uhvatimo i te golfove, liči, to je onako prvi put kada vidite, samo ovako peraje kao ajkula, ali nije ajkula, tako da vam kaže, ne brinite, idemo to da lovimo, nije bilo. To kao neko peraje pliva, ali kao vi iskulirajte, to nije ajkula. To je golf, to je manje, neće da gricka. I vi sve verujete. Naravno, pa bolje da verujem da mi je stvarno ajkula da bežim. Mislim, vidi. I jednom momentu smo streli delfina. E, to je već dirljiv deo priče i lepo. Da, lepo sam nešto preskočio, ali mogu da kažem da sam prvi put video delfina. Divno. Ej, moramo nastaviti razgovor, ali drugom prilikom imam nekoliko pitanja za tebe. Još mi Milena govori da imamo i sad tu nađe. Ste izgledali odnose? To je, pitam za drugaricu. Nisu bili uopšte ružni, loši odnose. Doći će nam i Boki Perić, pa ćemo onda da te zovemo, ali možemo preko veze opet. I Nevena dolazi sledeće nedelje. Moram samo da ti pitam, i to je mnogo važno, rad sa decom, ali Crveni krst. Dobro. I tu si, i to je, ajde Crveni krst, to mi je važno, a nastavljamo razgovor sledeće nedelje. Crveni krst, evo ukratko, volontar sam od 2010. godine. I svaka ti častno. Eto, to je već 12 godina sam volontar. Da, od prošle godine sam bio profesionalno zaposlen, tako da tad prestaje taj volontarski staž. Do Survivora, nakon Survivora, eto, opet se vraćamo u volontarske vode. To je nešto što onako teče mojim venama, na bilo koji način rad i pomoć, da kažem, ljudima. Najveći uticaj meni je tu imala, gdje sam krenuo kroz tu prvu pomoć, gdje sam se i takmičio i volio sam i bavio se tom prvom pomoću, a nakon toga usleđuju po dolasku u Beograd pojačan aktivnosti na tom programu gdje sam kasnije tigrom slučaja radio, to je delovanje u nesrećama, pa sam tu postao član nekih nacionalnih timova, bili tereni, bile zime, bile poplave i razne neke, ajde, nećemo pominjati te situacije. Sljedeći put je to. Da, otvorio si baš važnu stvar i svaka čast na tome. Idemo na kratke reklame, čeka nas Ivon, ostani da zajedno odjavimo emisiju i da se dogovorimo za sljedeći dolazak. Vraćamo se u studio, kod nas je još uvijek živi razgovor koji nekako moramo da privodimo kraju. Stefane, mnogo ti hvala što si došao. Započeli smo neke super priče i jedva čekam da ih nastavimo. Zovemo Bokija, pa nastavljamo dalje i hvala ti, super si primjer. To je ono što je nekako najvažnije. Ivon je rekla, bože što je divan, ovaj dečko mnogo je lep i plen. Ivon. Hvala.